обычный русский дом. Обычный русский дом. Каким симулиром после раз и пойду? Ну, мы еще не так. Я обратно. Джеки, сколько? За сколько 4 минуты? Не, не, Идеш, на кого идеш ты? На Янда Лоба. Да, добре. Мислим да знам кое ще да буде полуфинала. У Сърха бе. Ти си, Леа Мария. Беше Норвеж? Я игра с 13. А, ти си 13. Да. Я ужасно не опять играл GTA. Чекай да видим, где чувак, куда он. Так вот увидишь пары, да ты скачешь. Ты проскочишь, а ты что выше видишь, то выше видишь пары. Thank you.
2000 para. Jedan za Anastasiju, drugi set. Okay.
ovaj meč. Ugreša servira, ništa, 15. Jedan ulaz za Vuk. Thank you.
2-1 za Uglješu, prvi se. Pametno, tako že zna uvijek kada promijeni, kako je. I tad man, ja sam ja dobio u Dubrovnu. Spasio 3 metra. Ozmijem? Mhm. Razumem, ima i takvi. Tri dva za Vuka, prvi set. Marko, sidi ti svoj. Ja moram da snimam. Za Vuk i 8 poena. Na džus mi je dva gijena uzela. Kako te igra? Kako te igra? Normalno te igra. Dobro ste. Brži. To 100% kažem ti. Ma ne, nećeš. Jesi spremio jagode? Igraš 13-icu? Ne. Ali ako mu pika... Moramo ja i ti da idem u Šabac. Da, da, to ti 120 pa i ja sam onda bolje rangiran od tebe. Nećeš ti još vidjeti. Europa. Idemo! Nećeš. Lazarevic. Kažem da si vodio 3-0 vanje. Da, i 4-2. Kako grešao je? Kako nisi uspio da ga iznerviraš? Da na pijanu mora, poreklo bi za Rusije. Ja ne znam gde to, gde ti jedan. Budu, ču ti ti jedan. Miroš, bravo, star. Ne igram. Što? Ne igram. Što je dete normalno? A Fortnite? Ne igram. Ko si leva? Što da ti kažem? Vani igra Fortnite, to znam. To znam, da ti mogu. I Novak igra Fortnite. Novak je izgubio danas. Da, on me dao. Nije trenirao, on se vratio preključe, samo joče trenirao. Šave ništa, ja i ti u četvrtfinal. Da te odera. A Kifa je bacio, veš ti si Kifa. Veš kakve su Kifa i Malori. Malori, veš je nekona zgrada leti lopta je. Pa kako pobedi tebi?
će biti težak meč. Da, biće zajedno. Mm. Znači to imam da posle sutra... Imam ja sreću da je neko kao prošle godine. Jeste. Yes. Tri taj urejka me dobio, mm -hmm. To važno. Pa dobio te, bolje te. Sreću se dobio. Imaš telefon? Od. Imam. Četiri. Četiri osamsto. Imaš ti kao? Dobro, da se važi. Ja imam 1985. A rekao si da ne igram. Pa ne igram sad. Pa ne igram ni ja sam igram. Sam igram sa lađenika. Ja sam igram jedan desetak dana i skupio 820. Pa ko ćeš ti da? Ti igraš na terenu. Pazi se, slazimo. Danas sam igram. Sam si ga šlepnuo. Skraćujem puno. Skraćujem? Ja da skraćujem. Nekaj, vidio sam danas da si probacio s onim Aleksandrom, kad je... Grujićem? Da, zagreo si ga. Ne, pa, naša ve, ja volim kad mi tako da kratke lopce, meni je to poslastica da zabijem. Rekao si da igraš. Prijavljen si. Prijavljen si, prijavljen si. Pa 12. se i završava turnir. Ovaj. Dok smo ja i Šarija bre u Šavcu. Gde ti odeš živi babu? Izgubio? Ne, pobedio. Što smo u 6-2? Mi ste imali Andri Puku od Lazića 4-1, 4-0. Da. Ono ga se zaliz. Četiri, tri za Vuka, prvi set. Včera pobjednik je Lugano, zove se tako. Na njoj su osvijači. Daj mi stop kačke, ako misliš. Aj skini. Smete mi kosu. Dobro, aj skini. Nula za Vuka, taj brek. Koliko je? 6-1? 6-0. Sedam nula je dobio Vuk, taj brek. Paš na YouTube? Da, ili uvijek. Morate ga edit? Ne. Od početka snim. Ja
pokažem nešto da ću ušli. Ne moj kamion. To je iz Crne Gore. Jedan ulaz za Vuk, drugi se. Puf, ali ima sreće, moguće da igra, moguće da igra. Zato što je, znam da Vuk igra kad žive do 11, ali to je mnogo zeznuto. Jer on igra, pa ako bude kako žive ovoga, ako bude moje godište, mogu. Ne može? Stvarno ne, stvarno ne. Kad si već tu. A tipu, ovako ga budemo, kad ne budemo išli preko reči dva sat. Zato, da, za sad će te, da, da. Sve isto kao na Dvoranskoj. Da. Krušić drugo mjesto, da. Au, idemo! Ja onako pitam. Ma da. Nisam. Dupa, idemo! 3-0 za Vuka u drugom setu. Najbitnije da je ovaj, da je Uglješa dobio. Ovaj, kako se ne bi bio sam svoj, a sad je ovaj Vuk dobio Uglješa. Bio sam prošle godine Kup Srbije od protiv Rađin Čeha, što je go polufinale. Kup je Bulk. Ima još vjerovatno nekog, znači, gdje sam ubio 9 godina ima iz te Kovačevića Lanija godina. Ja, ovo je svi da? Da, 5 već lopti je loptu u drugi s tebi što se virala. Ona je kod nas prva u Bosni po 10. Dobro, pa ovo je međunarodno. Da. Dobro je, dobro. 3-1. Dobila 6-0 i sad drugi set je... Vreme člotke za Vuka.